Ajde sada da se snimamo malo na Instagramu. Evo me u Instagram storiju, ušla sam, okrenula sam kameru prema sebi i ovo su sada filteri koji stoje već u mom Instagramu. Kao što vidite, ovaj filter se izuzetno vidi, da sam na, ono, prosto na njemu, ali ovaj još više. Boss Babe malo manje, vidi se da je filter, ali je potpuno prirodan i prosto ne izaziva ono kao ja, snima se s filterima. Znači, zašto? Zato što se tu i vide bore, vide se i ako imate neku bubuljičicu, nešto, videće se, ali sve nekako zaglađenije. Tako da recimo, ko ima pogotovo za plavuše, plavu kosu, ovaj Boss Babe filter vam je super, zove se Workflow i možete njega da koristite. Ako ne, pokazat ću vam kako da ga nađete, samo zapamtite da je Workflow. Ovo će sad biti popularan filter zato što ide zima, zato što će biti sneg i tako dalje i on je ok. Ovo je isto jedan od sada modernih filtera koji može da se koristi, međutim, on vam ne sakriva ništa od lica i ne izgledate wellness, tako da ja vam ne bi njega savjetovala da ga koristite. Ovo je jedan lep glow skin filter koji također možete i po meni treba da ga koristite. Sada ima meni to prljava kamera. Da, vidite, ima razlike kad se malo obriše kamera, jel? Samo da vidim, ima neki još interesantan. Natural, evo ova isto, tako nije loša. Ovaj vam da prirodno malo urumenilo ako ste bledunjavi tog dana u licu i nemate nikakvu šminku, možda će vam prijati i ovaj. Tako da, puno filtera ima koji su super, ali ima onih kod kojih baš izgledate baš veštački i vide se. Vaše je sada da odredite koji od tih nekih natural filtera pristaje najviše vašem licu, meni ovaj uopšte ne stoji, a koji onako vas čini poprilično veštačkom. Tako da izaberite neki od tih finih filtera i možete tako na brzaka da snimite neki super story, iako možda niste ovaj, sad nešto našminkali i sredile. Teodoro, nemoj pašćeš. I poenta je da ne izgledate nešto previše napućeno i natrčeno, zato što se to sada vidi i itekako se prepoznaje i prosto nije više u modi kao što je pre bilo kad su se pojavili ovi filteri. Kako se traže filteri na Instagramu? Tako što bukvalno odete do kraja, skroz desno vučete sve filtere koje već imate do kraja i stanete na ovu lupicu. Kliknite na lupicu, ja sam već tražila natural izraz, ali evo sada vidite ovdje isto ima jedna lupica, kliknite i ukucajte natural. Iskočit će vam gomila tih tako natural filtera, pa vi pogledajte koji se vama sviđa, koji vam se ne sviđa. Evo, ovaj deluje da mi se sviđa, ali uopšte mi se zapravo ne dopada, tako da ništa od njega. Znači idem i tražim filtere koji mi se dopadnu. Kada nađem na filter koji mi se sviđa, recimo da hoću, nemam pojma, filter ove sa devojke i da mi se on sviđa, ja ću da kliknem na ovu kućicu kao što je ovo sa leve strane, sada će da to pobeli, evo ga. I sad se on meni sačuvao i zaista stoji ovaj natural filter u mojim filterima. Ja kad odem u story, evo da izađem sada i sad hoću da idem da uradim story, da sebe snimim, on će se tu pojaviti, mislim da je baš bila ova devojka. I meni je ovaj filter ok. Pristojan je, fin i sad ako želim da se snimam, da duže pričam, znači jednostavno trebam da držim ovo. Dam dozvole, nemam pojma se sad to sve čuje ili ne. U svakom slučaju to je to. U meni je trenutno 601 pratilaca aktivan. Ja bih mogla sad da uradim recimo neki live da hoću na ovome. na Instagramu super bi prošla. Isto tako kada radite live, recimo, kada hoću objava Reel snimak uživo, kad hoću da radim live, ja također imam opciju da izaberem koji god želim filter. Što normalniji filter, to bolje. Evo mene na nekom sa tom normal natural filteru, kako god, koji god da izaberete, važno je samo da vam malo zagladi lice. I ne morate onda da imate šminku, ne morate da budete ne znam šta doterane, dovoljno da imate svež i odmoran izgled. Evo, a ne, trenutno je aktivno 225 pratilaca, a na storiju je 600 i nešto pratilaca. A, znači sad je pogodno vrijeme da se objavi story, dobro. Uglavnom,
To je to. Znači, mislim da sam vam pomogla da izgledate što odmornije, prirodnije, da nemate ono kao, ja sad bi tako snimila story, nešto bi rekla, ali nisam našminkana, ali nije mi čista kosa, ali nije mi ovo, ali nije mi ono. Prate, uzmeš prirodni neki ovako normalni filter, staneš, snimaš se, kažeš šta hoćeš, još plus ako se, ne znam, sada uslikaš i sad ja kažem to je to, nemam pojma šta je sad ovo. Kao što vidite, meni se ovdje sada izgubio ton zato što sam ušla uživo, slučajno, nisam htjela to namjerno, nema veze. Poenta je da sam ja vam objasnila kako vi sada da napravite story ili live koristeći natural filter, da izgledate fino, a ne da čekate savršenstvo od savršenstva, savršeni moment, da ste vi lepe, nasmejane, našminkane, ne znam nija šta, da biste snimile nešto. Znači, radi u hodu.